Ova tabla sa radnim vremenom noćnog kluba uskoro će morati da bude prepravljena. Moraće da piše da klub petkom i subotom radi do 1, a ostalim danima do ponoći. Muzika će se isključivati u 22 sata radnim danima i u ponoć petkom i subotom. Danijela Milošević, u čijoj zgradi u stambenoj četvrti na Vračaru muzika trešti iz noćnog bara, jedva čeka da se naspava. Pokušate da zaspite, onda neko krene da urla, da peva, da udara o zidove, pomeraju se stolovi, nekada se ruše čaše. Dešava se, evo, pre nekoliko nedelja je izbila ogromna tuča u klubu koja se proširila onda i na ulicu. Nama nije cilj da se ukine noćni život Beograda i mi volimo da izlazimo koji živimo u ovoj zgradi, ali definitivno moraju da postoje propisi gde klubovi mogu da se otvore, a gde ne. I dok stanari zgrada u kojima su kafići i klubovi traže da se radno vreme još više skrati do 23 sata, ugostitelji žele da se bar do 23 sata produži vreme muzike. Koliko su građani i o ovom pitanju podeljeni, govore i razlike u stavovima, čak i među supružnicima. Ako sam u ovim godinama, ja ne podržavam. Ipak to je... Jazz, sve je pogotovo glasno, to je diža da ljudi, porodični, mala deca, ipak treba malo mira i tišine. Do 12 sati je dovoljno. U čemu gašenje muzike? Zar nije kafić mesto gde zapalimo cigarete, popijemo kafu, odšao muziku i pričamo s prijateljima? Ja sam muzičar, tako da znam šta je problem, tako da nema problema. Pozdravljam, u svakom slučaju hoću da spavamo 12 sati. Gradonačelnik Đilas ne misli da su promene u radnom vremenu drastične i da ovakvo radno vreme predstavlja kompromis koji odgovara većini. Svi mi smo često, ili bar ponekad, u nekom od tih objekata i nama je lepo, ne razmišljamo da li možda za nas živi neka porodica koja ima malo dete, da li žive neki ljudi koji ustaju ujutru u 6-7, kreću na posao i kako će oni na taj posao da dođu. A Beograd ima taj svoj imidž, ima tu taj izgled, mnogi dolazi kod nas, mislim da će oni svi dolaziti i dalje, apsolutno, i da te neke promene neće biti toliko drastične i značajne. Odbornici gradske skupštine koji za ovakav predlog treba da dignu ruke podeljeni su baš kao i građani, a opozicija neće podržati ni ovaj predlog vladajućih. Ne vidim razlog zašto bi kafić pored stambenog objekata ili restoran ili kafana mogla da radi i znatno duže, a može da se desi da prouzrokuje znatno veću buku od onog kafića koji je u samom stambenom objektu. Mi nećemo odluku podržati, mi smo dali jedan amandman, mislimo da odluka zakasnila i da na ovaj način ona neće rešiti problem. Time što ćemo određenim objektima dozvoliti da rade posle 24 časa, a objektima koji su na nekoliko metara od njih nećemo dozvoliti, taj problem se ne rešava. Da bi efekti ranijeg zatvaranja gradskih kafića bili pojačani, gradska vlast donosi i odluku o zabrani prodaje alkohola u prodavnicama posle 22 sata.